Ako si već odlučila da staviš šape na ša i odmah si džonom krenula na Moniku, zašto onda u potpunosti ne izbegavaš ostale muškarce, jer ti odlično znaš da on voli devojke s povezom na očima i da mu smeta tvoje druženje sa bilo kim. Ako si sa ša, znači da si pristala na te uslove. Batali se Dina, Luksa i ostali, samo kako bi izbegla blamažu, jer to se ne radi. Ja nisam sa ša u vezi. Ne, ali nisam. Ne pristajem na amove. Kad je Monika došla, kapiraš pitanje? Da. Pitanje je takvo. Ako smo u tom odnosu, kakvom god... Stoga nisam da pustila da ide kod Monike. Kakvom god. Pa da je hteo išao bi. Kako je hteo je? Videli smo. Ne, gledaj, ja sam razumeo pitanje. Evo, kad ti meni kažeš, nisi razumeo pitanje. Saftaj ga. Pitanje, čekaj, Irma, molim te, jednom brate molim. To ćeš dokazati na sudu. Irma, znači, pitanje je jasno. Ako, znači, ja tebi, ako ti meni nešto zameraš ili indirektno zameraš... Ja tebi žena ne zameram, komunikacija ne zameram, bilo što to ne zameram. Ali, nebitno. Okej, ja ne znam jesam... Meni je, ajde juče što je zameren Dino, što je zameren Luk, zamereno mi je kad sam gledala u nebito koga. U Mateju, da. U Mateju, zamereno mi je gde gledam, šta radim, čak i kad nemamo nikakav odnos, nikakvu komunikaciju. Ali što to dozvoljavaš sebi? A šta treba, nemam se ubijem, ne razumem. A ne, ali opet ja dozvoljavam sebi ono drugo što... A što ti njega onda nisi pustila da ide s drugom devojkom, razumeš, Tara, o čemu je pitanje? Ja sam njega pustila, on je hteo. Ja vam opet kažem, ja znam što je meni Nenad rekao. Ja da iznosim to za stolom, da pričam pred dvoje milijonske materine, ne pa mi na pamet. Svakako nisam teo. Ono što mi pričamo, to je između nas. On s devojkom želi da bude. Njemu se devojka ne dopada. Mi znamo nešto što mi pričamo i to je to. On je prvi put nju video uživo, ali vi ne kapirate taj moment. Milane... Kako sam seo da na video pozivu? Njemu su to dve različite stvari. Nema filtera na Viberu. Njemu su to dve različite stvari. Jednostavno ga ne privlači ga na taj način na koji ga privlačila napolju. Ne može pored mene žive dok ja tu dišem oko njega u njegovom okruženju da pogleda bilo koju drugu devojku. Al dobro, ja sam skapirao pitanje skroz. Niste me njemu rekla je moraš kod mene. Milane, nije to. Meni je drago da opet i na neki način, kako ja to doživljavam, kako ja vidim. Znači, to pitanje je bukvalno kao da sam ja postavio. To je način na koji ja vidim situaciju. Znači, isto. I žao mi je što se meni... Izvini, samo da kažem. Pa šta, au, brate? Svako ima pravo da postavlja svoje uslove i svoje neke stvari koje mu odgovaraju i ne odgovaraju. Nenad zna kako je... Nenad zna kako je situacija sa mojim mozgom, s mojim srcem, kakve su moje emocije, da li su ugašene, upaljene, prema kome, prema čemu, da li sam nešto prebolila, da li nisam. Nenad je apsolutno upućen u moje emotivno stanje, kako god ono bilo. Nenad zna da ako on meni, ne mora meni da kaže, smeta mi ovo, dovoljno je da vidim da se njemu iskrivila faca kad ja Luksu sipam pivo u usta. Mene to guši, mene to smara. Ako hoćeš odnos kakav imamo sada... Znači, ako hoću odnos, evo slušaj ovako, evo slušaj, to je prebolesno. Ja odnos neću ovakav, gledaj, sad ovo što ću da ti kažem. Sve to stoji, ali ti ako znaš negde, za neke stvari, ako već imamo odnos, ako ti je lepo da te zagrlim, da me zagrlim... Meni si ti drag, meni si ti zabavan, ali ti mene na svaka ne, tri dana... Me. Pa i meni nije prijetno, sedim ovde, sedneš tu i gledam u tebe, Tara, i ti gledaš tamo i smeš se. A šta ja dragim? A znaš da ću da gledam, kad tebi tu si. Kome se smijem? Pa ne znam. Njemu njegovim leđima, ne razumijem. Nebitno. Sedneš i znaš da ću da te pogledam. I kako je to prema meni, opet u nekom smo odnosu. Ako radiš, ja treba da sprečavam ono što osjećam zbog tebe što ti nešto osjećaš. Pa šta da ja da budem, ne razumijem? Pa ne znam, onda probaj da budeš sa njim, ne kapiram, brate. Ne, ja ne provodim vreme s njim jer sam s dečkom razgovarao pre dve godine. Ne, probaj. Neću probam ništa, to je kraj pre dve godine bio. Pa dobro, ali zašto ti onda smeta ako te ja pogledam i nasmijem se kad vidim da gledaš? Ne, ti si meni sinoć kad si vidio da ja gledam tamo, eto kao. Pa vidim da ono, kao što je dečko primetio. Pa koga boli kurac da pilješ, brate? A šta koga boli kurac što ja reagujem? Šta mogu da reagujem? Meni ne, za sebe da, meni ne. Pa ne možeš baš toliko pišeš po meni. Ne pišem po tebi, radim ono što osjećam, ne razumem. Pa radi ono što osjećaš, onda budi na strani na kojoj želiš da budeš. Ja nisam ni na kojoj strani. Pa ne kapiram to onda. Ja sam na svojoj strani. Ako imamo neki odnos, ljudi jasno vide, znači, tebi nije smetala Monika kao Monika. El, kapiraš zašto sad moja dođe do trenutka da se kaže kraj? Jer kad je kraj, onda ti mi zameraš i nemaš prava da mi zameraš. A kad sam u nekom odnosu, ti se opet hvataš za te neke tučice. Jel opet kraj? Jel opet kraj? Jel opet kraj? Pitam te, jel opet kraj? Ne, mora da dođe do kraja. Pa dobro, jel opet kraj? Mora da dođe do kraja jer ti meni zameraš stvari na koje ja tebi ne dajem pravo. Juče sam seo, Tara, nemoj da se praviš luda. Ne dozvoljavam više, ćao, da kažem. Ćuti i pusti me da pričam. Došao sam u pušionu, 201 put sam te pitao. Kad je kraj, reci kraj zauvek. A ako je kraj, ne pričamo jedno s drugim. Ti duh, ja duh. Ako je samo kraj,
Samo, ne, samo sekund. Ako je bio kraj i ako sam rekao kraj... Šta si šokiran na koji kurac? Slušaj me šta pričam. Ako je kraj bio kraj, slušaj me. Ti si poslije toga prilazila meni u sobi, pitala kakva mi je frizura. Okači mi lančić, došla si na žurku. Luks ti je rekao da mi okači. Ne, ali došla si na žurku. Što ideš kad pričam istinu? Jer me ne interesuje. Došla si na žurku, donijela mi pivo. Smaraš. Pevala si mi pesmu, smaraš ti. Pevala mi pesmu. Poslije te pesme sam te iskulirao, napravili si sranje sa Dinom. Ti, da, ti si kriva. Ti si poslije kraja prilazila meni. Nisam ja tebi. Na to što sam te iskulirao, što sam se pravio lud i iskurčio se, ti si meni haos napravila, sinoć. To je živa istina. Što ne kažeš tako? Nego prebacuješ, ja sam taj koji je napravio sranje. Na najnormalnije pitanje, jednom da nisi u pravu za nešto. Nikad nećeš reći, ne, nisam u pravu. I uvek kažeš, boli me kurac, smaraš. Ne možeš da mi zamaraš ništa. Pa imam pravo, brate, da mi smeta. Imam pravo. Za sebe, ne znam. Ako sam u odnosu, pa jel ti Kenjam? Da. Jel ti ikad? Šta? Da. Šta Kenjam? Nasmijem se. Ne smijem ni da se nasmijem, treba me, budem lutka. Ne želim uopšte da redim. Treba budem lutka. Ne, smij se lutka, lutka, nemoj meni. Pa ne mogu da budem svoj... lutka. Ja, lutka nisam, imam ja svoju bol sam. Delim sa Đedovićem, sa Sandrom Rešić. Ja svoju bol ne delim s tobom. Ja kad meni nešto smeta, ne idem da terorišem osobu zbog koje mi nešto smeta. Ne terorišem danas tebe, došao ne terorišem nikog. Evo. Meni šta smeta, podelim Milane, sa Sandrom danas Rešić. Danas je došao u Pušionu posle svega što se izdešavalo. Došao u Pušionu i rekla što bi se ja sklanjala od tebe zbog toga što meni ljudi nameću. Da ja tebi pravim ne znam šta. Lama, i opet su krenuli normalan odnos. I opet sada stigne pitanje gdje nisi u pravu. Jer ti daješ sebi za pravo da mi zameraš. Ne može. Koje je pravo? Ne može. Pa ne možeš onda ni ti meni ništa da zameraš. Ko je tebi su zamerao? Pa si mi sinoć zamerala MC Alex. Bilo mrtopijena, sprdala se. Pa nije sprdala.